Gradska toplana uspešno je završila ovogodišnji remont postrojenja i spremno dočekuje novu grejnu sezonu. Prema rečima direktora Bratislava Ćirića, tokom remonta kontrolisali su svih 110 mernih mesta u gradu i energanu Senjaku u kojoj je ostala provera još jednog kotla. Od 1. oktobra toplana će biti pripravna za početak grejanja. Kao što znamo, od 1. oktobra gradska toplana ulazi u neki vid pripravnosti do onog 15. oktobra kada zvanično počinje grejna sezona. Mi to spremno dočekujemo i eto, nadamo se još jednoj uspešnoj grejnoj sezoni bez nekih problema, da budemo spremni da u svakom trenutku našim korisnicima obezbedimo tople objekte. Ćirić kaže da je obezbeđeno nesmetano snabdevanje komprimovanim gasom za celu sezonu. Mi smo pre nekih desetak dana zaključili ugovor sa snabdevačem gasa. Već imamo iskustva sa tim snabdevačom već 2 godine, ovo je treća, ne očekujemo nikakve probleme, već narednih dana počinjemo sa nekim vidom avansnog plaćanja tog gasa, znači sredstva su obezbeđena za celu sezonu i eto, gas je jedan energent koji ne trpi zalihe, znači svi znamo da smo mi na nekom vidu ostrškog snabdevanja, ali najbitnije je da imamo ugovor za celu grejnu sezonu, imamo obezbeđena sredstva i što se tog dela koji utiče na grejnu sezonu tiče, ne očekujemo nikakvih problema. Ono što većinu korisnika usluga ovog javnog preduzeća zanima su tokom sezone moguće korekcije cena grejanja, jer se najavljuje poskupljenje i gasa i mazuta. Koliko svi čitamo u medijima, do nove godine Srbija ima neku garantovanu cenu gasa, mi ćemo se boriti nakon nove godine, vidjet ćemo šta će se desiti, verovatno će i država nešto uraditi po tom pitanju, ali naš primarni cilj je da cene zadržimo na ovom nivou i da uradimo sve što treba da ih zadržimo na tom nivou i da ne dođe do povećanja cena prema našim korisnicima. Pri kraju su i radovi na priključenju Srednje stručne škole i Akademije tehničko-vaspitačkih nauka na daljinski sistem grejanja u ovoj grejnoj sezoni.